Vrati se! Što se vratimo? Šta je bilo sad? Gledaj tamo, ne održi tako pušku. Odmah u drugu ruku i to je to. Idi malo tamo. Šta se... Ajde igraš, brate! Ajde! Odavde može da se dođe. Opa! Jedan manji. Pa brate, šta tražiš tu, jebote? Nema vraćanja kad kreneš. Ali ima nešto tu? Kontakt ispred nas. Pogođen! Pogođen! Opa, pogodio sam ga. Pokrivaj. Pokrivaš ti tu, pokrivaš. Gde ćeš bre, šta si poludeo bre, jebote Bog. Pazi, kontakt. Ovdje ti je, na ćošku. Vidiš? Pogođen, pogođen, pogođen! Stani, stani, stani! Gde ga vidiš? Dobio! Nemoguće sam ga pogodio, a? Mamo gledaj. Mamo gledaj.
tu, ili ima naš neki? Ćemo ovaj zid. Pokrivaj odatle. Kreni. Brže, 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 brže. Ilija. Ilija. Ilija ne čuje, boli kurac. Tako, tako. Čekaj. Okej, to je super. Neko se kreće. Pogođen. Pogođen! Pogođen, pogođen, pogođen! Izlazim, pogođen! Pogođen! Siso jedna, nisam te pogodio, a? Fuh. Dobro, pogođen, izlazim! Idemo ovdje. Gdje si, Snežo? Ne puca ti puška, da znaš. Pogođen! Pogođen! Ne puca ti puška, bre. Odključi pušku. Odeš levo. Snežo? Gde iza? Znači, čuvaš me? Okej. Prolazim. Evo me. Snežo, gde si? Snežo? Gde si? Gde ispred? A gde je Snežo, bre? Tu će da dođu. Pucaj, jebote! Ujebem ti, izvini. Gdje su moje pozicije? Zemo, jurite. Znam.
Prolazim! Snežo! Okej. Pogodio sam ovog jednog. Ajmo Zilijom. Prešao ti je kod tebe. Znaš, kod tebe. Leđa, Snežo! Leđa ovdje, ej. Gdje je? Ma što vas ne bi jebo, neću vam dam ni dinar. Brate, li ima nekog da igra, bre? Majo, come on to play! Majo, come on to play! Majo! Znači, ne znam kako mi ispromašivala, ali ili u ojadi. To, Mila, to. Samo što ti mene snimaš kako što pričam. Kara mi je kruta! E vidite ljudi, ja sam najbolji airsoftер na planeti.